Dobar dan, danas ćemo igrati ja i moj brat Damjan, Sporthead basketball. Damjane? Ćao, ja sam Damjan, danas ću igrati košarku s mojim bratom. Da, igramo, izbacili smo klip fudbal, sad igramo košarku, obožavam njega, biraj ti, čekaj i da na vreme igramo. Ja ću birati... Samo da... Birat ću... Njega. I krećemo. Krećemo. Ti ovdje igraš i na polu udaraš. Idemo, ja sam ovaj levo, kao što znate i vidite, igramo 1 minut. I namjerno smo stavili ovu prepreku, je 3-0 za mene. Ajmo Damjane. A pomeri se, ajde igraj. Da je teško da mne ne. Da je mnogo teško. Ovaj moj brat mnogo dobro igra košarku. Pa šta ćeš kad sam LeBron James? Zasa sam. Daj! Nećemo igrati s ovim preprekama ovdje što stoje. Pošto je mnogo teško. Pobjeda. Pobedio je moj brat. Ovako, tu nema ništa, ajde ja ću sada biti... on. Ti? Ja ću da budem... Michael Jordan. Ajde. Valjda ste oni, tako. Ajmo. Opala, gledamo što sam visoka. Počela je od košarka 1-0. 2-0 vodi. Jordan. To je moj brat Damjan. No. Daj! Ajmo! Wow! Ali sam odletao sad ko nikad, brate. Ajde, uvećaj se više. Ne mogu ti igrati. Zaj! To sad sam veliki. Ajmo! Ajmo Jordan, ajde, možeš ti to tako. Nema nešto, nije htjelo da mi ide, otišu mi napred. Biće bolje. Ne znam šta se ovo pojavlja, ovo uvijek svaku Sporthead igricu. Barem jedan koš. 4-2, ajde, još 2 sekunde. A nema ništa, čim je kod tebe lopta. I sada si ti pobedio košarci. A ja ću budem on. Ja ću da budem ovaj za način. Dobro, ja sam ovaj levo crnac. Ako ne znam ko je ovaj crnac. Jedan bolan. Opala. Opala. Daj! Dvojka. Trojka, ne dvojka. Zašto sam dao autokoš, ili kako da kažem, autogol. Ili autokoš. Ne. Pam.
Dobre, Crnac dao koš, 2-2. Crnja. Damljene, ajde. Odraću ga, vidjet ćete sad. Baš vidiš što da me dereš. Misliš da ćeš da me dereš? Da. Inače, ja i Damljan ćemo možda često da snimamo igrice, tako da ne? Da. Na svakih možda 2 dana ili tako. Ja, dao sam auto koš. Dao sam sebi koš, najlakše da kažeš. Popravit ću... Dobre. Odraću ga, da. Ma baš me dere 6-2 sam. Nije 6-2. PAM! Trojka! 9-2. Odlično. Kako ulazi trojka, ono polako, smireno, znaš. 9-4 i... Pobedio sam. I imamo vreme da odigramo još jednu partiju, 2. Ajde, biri koji ćeš, ja ću... on. Ja ću biti... Ajde. Biću on. Idemo se staviti. Vidjet ćemo ko će pobediti. Ajde. Kako ne znam. Inače da znate, nisam prdnuo sad, nego sam ustima. Zato što sam se smeo. To Tebra, 5-0, ovo je bila trojka. Vidjet ćemo da li će me pobediti, nema šanse da me pobedi. Ma jok, samo što je ovaj slepac uz mene. Ajmo slepac! Ja tog čovjeka zovem slepac. Ajmo slepac! Vidi ga slepac. Bravo slepac! 8-0! Ti imaš krompir. Još 34 minuta. Sekunde. Sekunde, izvinite. Malo sam se zbunio. 11-0. Brate, što da igram, znaš, kad veži tamo, kad gubiš, mislim, ne treba ni da se igra. 13-0. Pa dobro, ova igrica napolje kao ništa mogu da tuče. To da, bolji si ozbiljno u pravom životu od mene u košarci, ali nisi toliko bolji. 15 ništa. Ajde da ne, nijedan koš mi nisi dao. Polako. Znam da igraš ovdje ovo bolje od mene. A kad stignem, brate, do 20. Aj, trojka, i da bude 20. Izgleda da neće. Ajde da bude 20 koš. Ajde. Stići ću ga sad. A čekaj, sudija, pa daj. Ok, ljudi. To bi bilo to za ovu epizodu. Ako se svidao klip, postavite neki like, share, subscribe, komentar. Ništa, Damljane. Ćao, vidimo se. Ok, ljudi, to je bilo to za ovu epizodu i vidimo se u sljedećoj. Ako želite da snimamo još ovakvih igrica, stavite like, komentar i tako dalje. Do tada, pozdrav! Ćao!